za srećan zajednički život, Beki. Žaba! Gde si, bre? Pretpostavljam da su vam ovi kadrovi već poznati s obzirom na to da je film Nedelja oborio sve bioskopske rekorde i da ste, pretpostavljam, i vi jedni od tih 400.000 ljudi širom naše zemlje koji su pogledali film o Džeju Ramadanovskom. A bitnu ulogu u njegovom životu, a i u ovom filmu, igra njegova bivša supruga Nada i nju nam je u ovom filmskom hitu dočarala naša sledeća gošća, Ana Pindović. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama i odličan uspeh filma. Jeste, jeste, zaista, stvarno, mislim da smo napravili dobru stvar. Da. Jel si to imali utisak, možemo i na ti, jel si imala utisak kada si dobila scenariju, kada si dobila mogućnost da igraš u ovom filmu, jel si znala nekako da učestvuješ u jednom budućem hitu? Pa jesam, kad sam pročitala scenariju, definitivno sam shvatila da će to biti jedna ozbiljna stvar, jer je bio jako zanimljiv. Ja sam se prosto oduševila i shvatila sam da imamo dobar materijal u rukama. Da, kako si se ti pripremala za ovu ulogu? Čini mi se da je onako popriličan možda izazov za jednu mladu glumicu da igra nekog ko je tu, ko može u stvari da procenjuje da li, kakav je vaš uradak? Pa, u suštini, ja sam se bazirala na sopstvenoj mašti. Kako sam ja videla Nadu na osnovu nekih slika, snimaka, priče. I prosto u saradnji sa rediteljem i sa produkcijom, zaista smo se samo držali toga. Meni je naravno velika želja da upoznam Nadu. To se još nije desilo. To se još, nažalost, nije desilo, ali verujem da će se desiti u skoroj budućnosti. Jel si bar dobila neku informaciju, neku povratnu reakciju? Da li ona kaže da si dobro odradila posao? E, pa nisam. Ne znam još uvek. Evo, ako Nada gleda, samo da kažemo, dakle, da ti čekaš u stvari tu reakciju. Postoji jedan spot u stvari u kome se ona pojavljuje. Tako je. Lubenica. To je ovaj spot. I ti si imala, eto, taj spot, tu fotografiju i beskonačnu maštu, pretpostavljam. Tako je. Kako ne, prosto iz spota može da se vidi njena energija, prosto neka suptilnost koja je meni značila u kreaciji. Da, i ono što je često Džej Ramadanovski navodio, koliko je ona bila važna u njegovom životu i koliko je bila presudan lika. Ali evo, dakle, Nedelja može da se pogleda u domaćim bioskopima i dalje. Ono gdje ćemo Anu gledati uskoro je jedna, je li to serija školskog programa RTS-a? Meni je interesantan naziv, Lektizer se zove. Tako je. Je li to terate najmlađe da čitaju lektiru? Ne najmlađe, ali ove malo stari srednjoškolce, da, teramo malo da čitaju lektiru, nadam se na jedan duhovit način. To je zapravo, to su skečevi. Znači, traju otprilike 20-ak minuta i obrađuju se razne lektire koje srednjoškolcima zadaju muku. Naprimer, šta? Pa, na primer, Kafkin proces, pa smo radili trenutno, evo je, po Gilgamešu. Ima tu još raznih nekih drugih lektira, ali ajde da ne pričam baš sve. Ja se iz mog perioda sećam Tihog Dona kao nepremostive lektire. E, pa to još uvek nismo obradili, ali imamo eto i priliku to da se time pozabavimo. Da, e, pa evo, u stvari, kada to na neki popularan način predstavite, onda sve čini se lakše ide. Jeste, kako ne. Da. E, pa divno. Kada si ti završila akademiju? Koliko si? 2021. Tako da si lepo i lagano, čini se, zakoračila u ove profesionalne vode. Kako izgleda probijanje? Pa, kao i svaki početak, težak. Prosto, treba dosta truda, treba i sreće, neke kockice da se poklope. Tako da vidit ćemo zadalje kako će teći sve. Da, pre nekoliko dana, mislim čak na početku ove nedelje, da mi je bio gost jedan od profesora sa vaše fakulteta, Dragan Petrović, i on kaže pa mi smo glumci nekako osuđeni na to čekanje i da budemo birani. Tako da je to u stvari lekcija koju, pretpostavljam, najteže savladate. Hvala nam mnogo što si ovoga jutra bila moja sagovornica.